Ok, ok. Luka, čestitke u Beogradu, Euroliga, kako se osjeća? Nevjerovatno, kako sam rekao, bez reći imam, nevjerovatno, osvojiti Euroligu, nevjerovatno. Ne možeš malo u utakmici, prolomili ste negdje u trećoj četvrtini, bili ste skoncentrisani, niste grešili, kako ste vidjeli utakmicu? Teška utakmica, ima, to sam rekao, odličnu ekipu, svi znamo ko je Željko, tako da, mislim da smo dali maksimum od sebe i to nam je dovoljno da pomenu. Luka, osvojio si... U ovakvoj atmosferi, kako se činilo, uspili ste da slomijete i da negdje njihove navijače okrenete protiv Fenerbahča. Da, mislim, imali su mnogo više podrške nego mi, ali svaki čas naši navijači su došli iz Madrida. Hvala svima, tako da. Luka, najmlađi si igrač koji osvoji evropsko prvenstvo i Euroligu. Kakav je osjećaj? Da li NBA sledeći? Naravno, kako kažem, sad se skoncentrujem na kako ćemo praznati, kako ćemo, kako se kažem, praznovati ovu, tako da sad sam skoncentrujem na to. Da li je moguće bolje oproštaj od Evrope, poslednje utakmice? Da li postoji bolji oproštaj od Evrope i evropskih utakmica? Naravno ne, biti šampion Euroligi znači puno. Luka, pa kako? Biti teže mi klupi nego na igralištu, ali s te utakmice samo sam teo da se imam dobro, da igram košarku i da zaboravim u pritisku i to sam uradio. Opiši ti poslednjih par sekunda. Teško, kao sam rekao, bio sam više nervozan kada bi bio na trenu, tako da teško biti tu. A šta sad sledi? Da možeš da otkriješ, pošto je prošlo, znači sve prošlo je sav kaos. Ostaješ u Evropi, NBA? Ne znam još, sad sam koncentrisan na kako ćemo slaviti ovu, tako da neću još ništa kada reći. Juče si imao još jedan razlog za slavlje, jesi ispratio možda Zvezdu? Kako si imao? Na Marakani. Možda više ako ne vidiš. Više ako ne vidiš. Pozdrav samo za Zvezdu. Samo jedan pozdrav za Zvezdu. Kako se sentiš? Muy bien. Muy bien. Sí, bueno, lo más...